hipotezu. Misliš ideju koju možeš da ispitaš? Ja imam hipotezu. Mislim da ste vi brži zato što imate duže noge i to je hipoteza. Ali kako ćeš da je testiraš? To je bila zanimljiva hipoteza. Buddy stvarno voli reč hipoteza. To je ideja koja može da se testira. Ja sam gladan biljojed, ližem biljke kao med. Insekata ja se gadim, biljkama se raznim stvarim. Neke vrste imaju duge vratove, neki od nas imaju velike zube sve. Wow, mi žvačemo, to volimo, sve zeleno dobro je. Zdravo narode, to sam ja, kondukter. Danas ćemo posjetiti porodicu pteranodona i naučiti kako oni love ribu. Dođite sa mnom u T-Rex Express. Svi u voz! Tajni voli ribu. Izvolite, gospodine. 1, 2, 3, 4, 5 karata za jezerce. Idete li samo na jedno popodne? Da, vodim svu dečicu na jezerce da bismo mogli da pecamo. Ura! Na pecanje! Prvi nam je put! To mi radimo. Super tim pteranodona. Obožavam ribu. Znam. Nadam se da ću uspeti da pecam. Ja nemam kljun. Ne brini, Buddy, ti si moj sin. Pteranodoni pecaju, pa ćemo smisliti način da i ti pecaš. Možda nemaš kljun, ali imaš sjajan vid i oštre zube. I ne zaboravi, ti si veoma kreativan tip. Uvek postavljaš pitanja. Mašinovođa voli da se oglašava pištaljkom. Kako to radi? Vidiš, on povlači lanac koji pokreće ovu polugu i tako ispušta paru kroz ovaj otvor i to stvara pisak. Svi delovi rade zajedno. Taj zvuk me uvek uplaši. Vrlo si talentovan pteranodon, Tajni. Zvučala si kao prava pištaljka. Hvala vam. O, vidi koliko je sati. Treba da stignemo za 10 minuta. Svi u voz! Juhu! T-Rex Express! Zdravo, mama! Zdravo, mama! Zdravo, deco! I vidimo se na večeri. Stigli smo! Taj zvižduk me uvek plaši. U redu, time, ovo je riba koju mi pteranodoni volimo da hvatamo. Ajde, jedemo. Pa slušajte me pažljivo i okupite se oko jezerceta. Prvo, letimo iznad vode dok ne ugledamo mesto gde se ribe nalaze. Tata, ja nemam krila. Ne mogu da letim. Pa, razmišljao sam o tome. I evo šta znam o tebi. Imaš zaista oštar vid. Možeš da se popneš gore i pronalaziš mesto gde se ribe nalaze u vodi. Cool! Dobro, sad imamo osmatrača. Vi ostali, slušajte. Korak prvi. Ja letim iznad vode. Hej, tata! Vidim ja tonemo! Odlično, osmatraču. I ja ga vidim. Korak drugi. Letim u mestu i mašem krilima i posmatram vodu. Biram ribu. Pažljivo ciljam. Korak treći. Spuštam se dole i grabim ribu. Juhuhu!
Tada! Tiše, deco. To plaši ribu. Dobro, Shiny, ti si prva. Hajde, gledat ćemo te. Adi, kakva je situacija? Ribe su se premestile onamo. Pogledajte me. Ja ću uloviti jako mnogo riba. Hehe, bila si sjajna, Shiny. Sada ja! Moj red! Jedva čekam! Red je na mene! Done, sada ti. Spreman, ciljam, rani. Bravo, Done. Sada sam ja! Ovo sam tako dugo čekala! Gledaj me, tata! Gledaš li me? Gledam te, Tiny. Hajde. Hajde, Tiny, hajde, Tiny, hajde, Tiny, hajde, Tiny. Hej, Tiny, ribe su sada onamo. U redu je, Tiny. Zaronilo si prerano, pa su ribe pobegle. Upoleti i probaj ponovo. Sada su onamo, Tiny. U redu je, Tiny. Ne uspevaju svi iz prvog pokušaja. Znaš, kad sam bio dete, mnogo sam hteo da lovim ribu, kao i ti. I na početku nisam uspevao. Uhvatila je još jednu. Tiny, na kraju ćeš uspeti. Uz malo strpljenja i vežbe naučit ćeš da pecaš. Done, ti si na redu. Hej, Buddy, hajde da tražimo lešnike ili slično. Lešnike? Za moju kolekciju. Dobro. Tata, odmah se vraćamo. Dobro, Buddy. Ja ću osmatrati dok ne dođeš. U redu, time. Ko je na redu? Vidi, evo jednog. Čega? Lešnika. Zar ne tražimo lešnike? Ne. Pecanje je tako teško. A Shiny i Don to rade mnogo bolje od mene. Pa, razgovaraj sa tatom o tome. On će te posavetovati. Neću ništa da mu kažem. Hoću da sama smislim način. Hoću da budem sjajan ribolovac. Baš čudno. Čula sam T-Rex Express, ali ne vidim T-Rex Express. Wow, zazvučila sam kao pištaljka na T-Rex Expressu. Hej, Tiny, Šta? znam super način za pecanje. Za pecanje? Da, zajedno. Hajdemo. Dobro, hajdemo, idemo u akciju. Dobro, ali šta je plan? Tako je, plan. Dok ja čekam ovdje u plitkom delu jezera, ti letiš do dubljeg dela, tamo gde su ribe. I šta onda? Onda se polako spuštaš do vode i zviždiš kao pišteljka na T-Rex Expressu. Zašto? Pa zar nije tata rekao da glasni zvuci plaše svu ribu? Pa, ribe će pobeći u plićak kod mene i onda ćemo ih zgrabiti. Zgrabiti? Ribu, zgrabit ćeš ih, pa svojim kljunom, ja svojim zubima i rukama. Dobro. Spremi se, Buddy. Ulovila si ribu. Wow. Tiny i Buddy su ih zajedno uhvatili.
Radili su zajedno kao tim. Čekajte, ne dižite galamu. To će uplašiti ribe. Zaboravite, dovoljno smo upecali za danas. Samo vi kličite koliko god želite. Da, ura, svi smo revolucionarci. Da! Jedna za tebe, jedna za tebe, jedna za tebe, jedna za tebe. Trebalo je da ih vidiš, Mila. Buddy i Tiny su sjajan tim. Smislili su novi način za hvatanje ribe. Da, radili smo zajedno. O, ponosim se vama, Buddy i Tiny. Htjela sam ribu, ali uz sav trud riba mi je bežala po jezeru svud. Al Buddy me pogleda očima zelenim. Rekog da radimo mi kao tim. I smislili smo način. Smislili smo način. Radili smo zajedno i smislili smo način. Zdravo, ja sam dr. Scott, paleontolog. Znate li kojoj vrsti pripadaju Tiny, Shiny i Don? Pteranodona. Da, svi su pteranodoni. Ovo je činjenica. U stvari, pteranodoni nisu bili dinosaurusi. Pteranodoni su leteli sa pticama iznad glava dinosaurusa. I pogodite šta su najviše voleli da jedu. Ribu. Pteranodoni su obožavali ribu. Znate li druge leteće životinje koje jedu ribu? Pelikani. Pelikani pecaju ribu na skoro isti način kao što su je i pteranodoni hvatali. Gnjureću u vodu sa visine i grabeći ribu svojim dugim kljunovima. Dobar hvat. Da, dobar hvat. Zato upamtite. Idite u prirodu i sami otkrivajte stvari. Jeste li znali da T-Rex Express putuje svuda po eri Mezozoika? Pogledajmo mapu. Imamo period Triasa, Jure i Krete. Da posjetimo doba Jure. Vladala je topla i vlažna klima sa džunglama i šumama. Mnoge poznate ptice i većina velikih dinosaurusa poput Stegosaurusa živjeli su u Juri. I to je samo jedna od stanica T-Rex Expressa. Vreme je za pesmicu. I to znači ribu. Šta to želi? Moja Tiba, kaže mnogo riba! Za Minimax kanal obradio studio Clarion po narudžbi i agenture.